veliki pozitiv me ljudi da ušli da nas igramo sam, pa nas gledajem u našem videu kao što ste videli po nas klipa, braće moja, vratio sam se, šta da vam kažem, no vratio sam, brat nije niđe ni oču, najjače, znači brat moj, evo klipa poslije 5 dana. Znači ovo sam prije početka videa, lajkujte video, subscribe na kanal, zapratite me na Instagramu, Burazori moji, i što da vam kažem, ne znam, zaboravio sam kako uvest klip više, koliko bi nije bilo, isto da me nije bilo godinu dana, ne 5 dana, 6 dana, idemo, na gdje ćete odmah napisati, znači nisam se javio nikom od igrača, pa ćemo se odmah napisati, ono, nisam se nikom javio na gdje ćete, vidio sam da je neko banovo neki igrače, što je stvarno nebitno, neki, nije im banovo, brisu akaunt, ali nema vez, idemo, na gdje ćemo napisati, pozdravite YouTube, kanal, uošte, da imamo ćemo niko pozdraviti YouTube, idemo, znači. Evo, pozdrav da su braćovu, sad idemo prvo gotovo, vjerovatno su me braća pozdravila. Ne, nisam ti go reći pozdravila, zaboravila. Evo, petorca je napisala, znači nije bilo 5 dana, isto da me nije bilo godinu dana, svi ne zaboravili. Znači, evo, uopće živ, normalno da je živ, razumiju, idemo mob uf. Idemo h, znači da nas niko ne zove, to pozdrav da su braću, znači, znači ono klasika, kao si u mobitele, znači nedostupni smo u 16. E kao što vidite ja sam ušao, evo pozdrav Federica Capone, posluje 100.000, hvala ti brate moj, znači ja sam ušao u, ukoji sam uvorio, u kontor sam ušao, znači nije bilo klipova, neću vam sad govoriti ono što nije bilo, rekao sam da ću reći, ali nije bitno, ono moje probleme, ono neću vam govoriti, možda i vi imate sve probleme, znate, pa to je bilo za previše da ja govorim ono sve, znači pozdrav Federica, posluje još 900.000, to je znači 1.000.000 ukupno, hvala ti brate moj. Znači, ja sam uručio Kijevi, klip nisam snimio, ne znam, zato što zbog, ono, privatno, znači, nešto je bilo, znači, neću govoriti, znači, klip nisam snimio, ali sam objavio na Instagramu story da sam uručio Kijevi, znači, objavio sam Instagram story i tu sam usko, znači, kako sam poslao Milenkoviću Kijevi i tu je tu, brazima moji, nadam se da će ovaj klip bar imati preko 60 lajkova, pošto me nije bilo 5 dana, nije bilo klipova. Tako da potrudit ću se da bude daily upload, pošto je sad kraj škole, uskoro za manje od mjesec dana, moramo se potruditi, ti vi se potruditi, ja ću se potruditi da proučim u razredu. Znači, kritično je stanje, što da vam kažem, kod mene je ono malo kritično, možda, ne znam, napišite mi u komentare kako je kod vas stanje u razredu. I kao što vidite, imamo 37 milijuna, nemamo puno para, majke mi je to ono, dali smo 100 milijuna na TV, tu je tu. Pokušat ćemo ovo video, nisam ništa htio specijalno raditi, da odmah kažem, nego sad sam htio da kažem da sam živ i pokušat ćemo da sam živ do tam, znači da nisam zakinuo, nego sam živ. I pokušat ćemo da kupimo kuću, da 38 milijuna ćemo pokušati da kupimo kuću, nadam se da ćemo moći, evo ripa glas, vidite, ripa glas odmah, znači idemo odmah, tog čet. Ne tog chat, ne ja sam tog tag opciju, oj tog set, tog chat, idemo, šta ćemo sad ići, oglase ćemo, znači idemo oglas, kupujem kuću do 37 milijuna, hitno je, da idemo čeliko se javiti za kuću, zašto ja ovdje, znači sam evo ovdje, idemo po naše kreće, znači nisam u LG-u bio, nisam evo, koliko nije bilo klipova, toliko nisam bio, na serveru, odnosno na kompjuter, uopšte nisam padao kompjuterovi 5-6 dana. Zato što eto, neću vam se o tom govoriti, trebao sam da ću reći, ali nema veze, neću vam govoriti o tom razredno. Znači nisam uopšte bio aktivan, ništa, sad ću se potruditi da budem aktivan. Idemo mi po našoj keleđe, znači keleđe nije bilo klipovima 5 dana, bravo, idemo v... Ne, idemo prvo, zaboravio se i komad i sve sam zaboravio, v spam. LG, i niko se ne javio za kuću izgleda, nažalost se niko ne javlja. Evo da ćemo, otvoreni konkurs, dobro, svjetlo, ono da ćemo otići vjerovatno na zoom, jedno da ne bude toliko monoton, flip, talk, chat, gas ćemo ga, znači otići ćemo u zonu, da ne bude toliko u smart clipu razvojeno, na zonu ćemo otići. Idemo tp, organizacija, gdje je kondor, neka kondor. Ja sam u kondor ušao sam prije 5 dana, znači kad sam ušao u subotu, jel u subotu jeste, ja mislim u subotu ili, ne ja u subotu. Tada sam se zadnji put bio i aktivno na serveru, eto. Znači Haman, 7 dana koliko nisam bio na serveru, ali nije vezi. Evo znači ovdje se pravi oružje u kontoru, ukoliko niste znali, evo vidite ovdje. Ovo je
HQ Kondora. Nije toliko specijalno ništa, znači, ja, kao što su neki organizacija, znači imaju ono mapan interijer i ovdje ništa specijalno, bukvalno ubaci interijer, bilo ono random objekta sa default sampa. E, gdje je sad ovdje, joj, jel meni majke pala skripta, nemoj da mi pada skripta, znači loš mi je ping, ne znam zašto, koliko je ping zapravo, 1000 igrača na seru, znači u 16.000 igrača, znači smo 91 ping, ne znam zašto mi je toliki ping, stvarno ne znam, nadam se da će se popraviti. Ovdje je sa ganšup, evo ga ganšup, idemo kupit pancir i healat ćemo se ovdje. Eh, to je to, znači sad idemo, na koji ćemo zonu ić, hoće neko na zone, snimam klip, nemoj će li neko vas braći na zone, da ne idem sam, ono, kad bi očeo sam, stvarno bi se ono, pa umro bi porazmoj, šta bi spalio bi se u 16. Ne mogu ja sam na njih testor, ali izgleda da ću murat, zato što niko neće ovdje mi naši, ali nije vezi, idemo mi, znači sa LG-em. Na koju ćemo zonu otići, otićemo na, neću na T2, T2 mi je FPS 20 FPS, i tu ne ide se stvarno na T2, idemo na neku drugu. Na koju bi mogu, na koju nikad nisam bio. Nisam bio na Vojvamo, ne znam sad kako se zove, kod BCC, znači tu, nisam odavno bio, znači bio sam jedan, ali nisam bio. E, pozdrav za Eldara Huskića, znači on će sama na zonu. Što se nisam, nije se napunio, ajde, idemo ga do GS nekog. J Kondor, evo Kondor. Ajde do Ganša pa ovdje na brzinu, pa ćemo ići na neku zonu, vjerovatno ćemo na sam Firo. Tu sam stvarno zavolio tu zonu, vjerovali ne, ja sam tu zavolio zonu. Pošto sam bio u BGF, jel nije, jel, ja BGF sam bio i tu sam uvijek na tu zonu na SF išao da ima lider, jel tu skazi u razred. Pošto čuo sam, javljao mi se neki Darko Dario i predstavlja se ko skazi i rekao je da napravio je novi account. Ne znam stvarno da li je tu skazi, ako napišu komentare, ako si ti, pošto je tražao pare, ako bude tu daću mu par, ako bude on. Evo ovako, GSF, evo ga SF, evo ga sam Fira, znači idemo sad na koju zonu, idi tok, tak, znači idemo na ovu sam Fira u razrebu u 16. Koliko snimamo već, snimamo već 8 minuta, ne već otićemo 2-3 puta, znači što me nije bilo, rekao sam vam, mislim nisam vam rekao, znači sad sam rekao da sam živ, ono što me nije bilo, neću vam govoriti, pošto to je ono privatna stvar, i vas ne zanima što mene nije bilo. Evo ovako, evo tu je on. E, tu smo mi i tu je zona, najjači znači. Nadam se da će ovaj klip stvarno imati podrške, pošto nisam ja baš neko, baš ono, sretan. Nije sretan, nego nisam toliko, what the heck, kodak me puca ovu. Pa šta ovaj ruk odosku, vidio ovu. A vidite koliko me nije bilo, zaboravio sam. Koristi hranu. Ja ga koristi hranu, to je to. Ovaj lik gore, šta radi ovaj god lik? Evo vidite malo. Joj ne, joj sa leđa. Pa gdje je onaj brat ovdje, onaj Eldara nije u razdara izbušli u sekundi, isto i mene znači, u sekundi. E, idemo sad još jednom na zonu, nadam se da će ovaj klip stvarno imati ono podrške, pošto mi nije bilo ono, nadam se da će come back, ono klip bravo, pa nije te bilo godinu dana, nije te bilo 5 dana, valjda će ono biti, valjda će vam biti drago što će sad biti klip, pa vi nadam se da će biti i Daily Upload, potrudit ću se u razrimu da bude Daily Upload, nadam se da će biti. Evo ovako. Kao što vidite, tu je rančer u ovoj organizaciji, stvarno nisam znao da ima rančer u ovoj organizaciji, ono stvarno što začudio sam se, znam da je rančer samo u PDU i ono, on u ovoj organizaciji, stvarno ono, what, idemo sve to, znači da odmah kažem, ja se ne znam pucat, nisam nikad ni rekao da se znam pucat, sad još gore što se nisam pucao nekoliko dana, sad se još gore ne znam pucat, znači sad sam još gore zaboravio. Otićemo na te dva, znači nemojte mi sad pisati komentare, losi, znam da sam loš zato što ono, ne preferiram toliko pucanja, a ne sad da se vadim na FPS, ono, jesam je, ovdje mi 400 FPS, ali neću da se vadim, na to nema veze, ono, ajde, idemo malo pokidat, evo, vidi brate gore, joj, neću opet istu grešku da uradim, da me zapali s onim benzinom, vidi ovo, aj ti maj, ne mogu ja proći ovdje. Isto kod da sam, znači niko ne zauzima T2 i nikog nema izgleda na T2. Evo ovo brate gore. Opa, evo ti malo u glavu. Eto, još u glavu. Joj, ne, ja nisam uzao pancir. Joj, ja nisam uzao pancir, znači, eto vidite.
zaboravio sam potrebniju sam stvar zaboravio, otićemo još jednom pošto nisam mogu drugoj rundi nisam uopšte uzelo pancir zato što sam zaboravio majke, aj ne, aj idemo ponovo uzeti, uzet ćemo, koliko ćemo MK, uzet ćemo 2 MK pošto znam da ću postavno, neću uzvat toliko MK. Imam 10-59 grama zlata, toliko i ne dobijam zlato, zato što i ne stavljam toliko na klipove tamo na forum, zato što svi su klipovi ono ti koji se odbijaju tamo, kad bi ja postavio na primjer ovaj klip odbili bi mi ga, zato što tu nije dozvoljeno raditi. Znači evo ga, bližimo se tije dva, nadam se da neću pasti ovaj put, idemo izvesti ono što ovi uvijek radi. Pokušat ćemo se popit s ovim gore, ajmo. Uff, ne, joj koji fail, majko, ne, dobre, nisam umro, koji fail, a idemo drugi put, koji fail, brazeru moj. Vidio ovi dvojice, neću da ih dira, nek se pucaju, ali koji sam ja fail sad uradio. Uff, dobar, u bogdu sam ga pogodio, ima li ko gore? Ima li bujruma, ima li beki bujruma? Ah ti maj, ne, ne, pogodi, tu, metak, ne, metak, ajde, joj, koristi hranu, jedva osta živi po razeru moj, jedva osta živi, znači, metak, brat je pao. Evo tebe da malo udropimo, op, je živ. Aj, ma nije veze, aj pa vijek. Kojeg šiša, ima li još i kovdje? Dvojica su ja mislim u gunshopu. Ovaj, jedan je pobjegao van iza. Ja imam samo, ovaj, nemam pancir, imam samo full health. Što je loše, stvarno ono. Evo ovo, brat. Gdje ovaj brat ide? Ja mislim, sad će on naskok, znaš. Becky, on će sad naskok. Jo, ja sam bot. A ne, ja sam bot, majke. Ajde, ne, umrit ću. Ma ne, meni treba zabraniti igrati ovu igricu. Ma ja, meni treba zabraniti igrati ovu igricu, majke moje, zato što sam bot. Znači, nadam se da vam se svidio ovaj video, zato što back video. Znači, ne znam šta pričam u razer moj, znači ja se nisam oporavio. Eto, imate jedan hit, znači bio sam na infuziji. What the fuck, znači ne daj bože, šalim se burazir moj, ono, nisam nigdje bio, ono, sve je okej, nadam se. Znači evo vas na like, ti video, subscribe se na kanal, zapite me, ne sramo, imate link u deskripciju ovog videa. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, kaj što da vam kaže, znači comeback video, nadam se da vam se svidio i tu. Volim vas burazeri, nadam se da vi mene volite, ja se iskreno nadam i tu, pozdrav burazir, pozdrav, volim vas, pozdrav.